Stvarnost gradi na domoljublju, Aleksandri Grdić ipak su draži obični prizemni skandali. Od afere Praksiteni do nedavnog izbacivanja Scroa Portea, u Aleksandrinu se životu nije puno toga promijenilo. No našim izazovom uspjeli smo je riješiti jedne fobije, one od visine. Maja Perica. Evo, Aleks, tebe u Lučkom prije pripreme za skok padobranom. Kako se osjećaš? Pa, iskreno onako ne znam, bojim se visina, nikad nisam to radila. Letala sam znači ono, ali velikim avionima i brijem da je ovo sasvim nešto drugačije i onako malo sam se okakila. Nije mi baš jedno, još je ona bila zizancija za to što smo rekli, pa ono, možda ovo posljednja fotka, pa će to biti najcjenjenija, ono, zizancija neka. Nećemo tak crno, ali tu ti je tim nećemo. Koji ćete pripremiti. Ja vjerujem sad tim, moj život je u tvojim rukama. Može ovako skočiti ili ima neke posebne pripreme prije toga? Možemo išli štiklama. A, pa jel mogu? Pa možeš. Sva me nemaj pika. Najme, na skok moraš svakako imati ovaj kombinezon. To prek svega si metiš. Kako bi preživjela skok. Dobro, okay. A kad ćeš me zakačit za sebe? Prije nek idemo skočiti. Zato što sad ja ne. Sad ne, jer ovakmo teško hodali. Jel mu vjeruješ, Aleks, iz njega izgleda kao povjerljiv lik? Ma se, znaš šta, sad iskreno onako što smo sve bliže, baš mi je onako sve jedno. Šta da radim, šta je tu? Šta se dogodi? Da, kaj moraš? Pa da. Kad sam se usosila, onda sam se usosila. Jel te strah za silikone? Znaš da kažu ono da na velikim visinama znaju puknuti? Nije. Letila sam i na veći. Sve okej. Okay. Da li si bila pod kompresijom kabine? Ovo nema nikakve kompresije. Sad ćemo vidjeti pravo stanje stvari. Dobro? Ne, pa mene si, tu mi je sve onako pre. Prejako ti je. Dobro, da. Malo ćemo dok ne idemo skočiti, kad budemo ti kola bavi. Da, dobro. A Dina mi je padobran. Na mojim leđima. A, na tvojim. Zašto nije... Ruke ti i dalje tu stoje. Stavno. Dok ne bacim drokšu. Šta je to? To je onaj veliki padobrančić koji nas usporava i stabilizira. Okay. Onda ti dam signal. On se 100% otvara. Prije samog ulaska i odlaska imaš neku posljednju misao za izraziti. Sad je strah ove na vrhuncu. Pa nije strah na vrhuncu, ali inače. Možda bolje da krenemo ovdje. Bolje da mi više ništa ne ispite. Ajde, sretno. A znaš, kak je tu mala? Kad ću mi ispasta, nećemo se nabiti na ovu ništa. To ću meni noge na to. Šta kažeš, Aleks? Super! Znači, krećeš na tečaj i skakat.
si. Preslavi se. Dakle, što to znači, pobjedila si strah od visine? Da, i bilo mi je nemogoće ti se onako presavršeno, dečki su bile mrak. A dečki, vaše mišljenje, kako se ponašala? Super je bila. Prva liga. Sve kaj smo ono pričali, to je odradila i... Slušala sam, bila sam dobar učenik, jel da? Da. Čistka.